Imamo priliku sada prisjetiti se filma Dara iz Jasenovca, filma koji je zaista još jednom pokazao kakvo je stradanje naš narod doživio kroz vijekove, kroz godine, a sve se i nakon toga nastavilo. Odmaramo malo uz muziku, a onda se vraćamo u studiju, naravno muziku iz filma Dara iz Jasenovca. Imaćemo interesantnu gošću i najaviti neke nove značajne projekte. Ovaj film nas jeste dirnuo, ali istina svaki put dirne i onim trenucima kada možda zaboravimo, a ne bi trebali zaboraviti kakve smo stradanja doživjeli, onda se rode filmovi, rode projekti koji će nas zapravo podsjetiti na korijene, na istoriju, tradiciju našeg naroda. Nataša Drakulić je naša draga gošća ovog jutra. Nataša, dobro jutro. Dobro jutro i vama. Dobro jutro, Republika Srpska. Film Dara iz Jasenovca, pa mislim da su ga pogledali gotovo svi. Mnogo se pričalo o samom filmu. Jedni su bili na jednoj strani, drugi, naravno, mi smo bili na drugoj strani, a sam film je pokazao ono što su možda mnogi i zaboravili, ali vi ste ih podsjetili na to. Jeste li očekivali sve one reakcije, sada ovako hladne glave mjesecima kasnije, koje su se desile zahvaljujući prikazivanju filma Dara iz Jasenovca? Pa jedino što nisam očekivala tolike izlive stepena mržnje koje sam dobijala, zato što sam nekako mislila da stvari mogu da se prevaziđu, da smo postali civilizovani, to me i na neki način, ajmo da kažemo, i otreznilo i shvatilo da znamo gde živimo. Sve drugo me nije iznenadilo, počeo od svih kritika, pa nadalje, ono kao što bi se reklo, vi znate gde su selo Mirkovići, kraj Kozarske Dubice, a da nisu kraj Vinkovaca, ko što Jay Weisberg i Varijati ne zna, ali... Hladne glave veoma. Ja sam dobila mnogo ovim filmom. Prvo dobila sam braću i sestre, te glumce s kojima sam radila, glumce Banja Lučke vaše, znači koji su studirali tu. I ti odnosi koji su se razvili su za mene nešto najvažnije, neki veći stepen života koji je dobijen ovim. Upoznala sam malu Bilju, zauvek će naši životi biti promenjeni, tako da najhladnije glave, da vam kažem, ja sam srećan što sam deo ovog projekta, a pogotovo što je to dug i mojim precima i svim tim žrtvama, tako da i opet bi sve iz početka ponovo po cenu još gorih žrtava koje bi morala da podnesem. Nataša, evo, rekli ste i sami, bilo je tu mnogo izliva mržnje, bijesa, mnogo ružnih priča koji su se vezivale uz sam film, zapravo omalovažavanje svega onog što se dešavalo našem narodu kroz istoriju i kroz vijekove. Ali niste odustali, odlučili ste filmovima uzvratiti svima njima i ispričati istinu o srpskom narodu i o našim stradanjima. Kreće se i sa snimanjem filma Oluje.
Krenut ću, ja ću ovaj, trenutno se radi jedan divan projekat, naravno na tu temu, i zove se Oluja, ovaj, to rade moje kolege, ono kao Jovo Maksić, Zlatan Vidović koji nam igra u Dari, vaš glumac, on isto deo toga. Ja planiram da napišem nešto potpuno drugačije, s obzirom da sam samo učesnik Oluje, pa onda imam, prošla sam i imam neku tu i ličnu priču i to bi radila negde ono kao za jedno, dve, tri godine, ali milion filmova na temu Jasenovca, svakog našeg stradanja i na temu Oluje ne može biti ovaj, dovoljno. I da, uzvratit ću filmovima, to je jedino što mogu. Da li ste pripremili sve? Kada zapravo počinje snimanje filma? Da li će se i dalje i u ovom filmu pojavljivati glumci iz Republike Srpske? Pokazali su se zaista fantastičnim, evo i sami ste iznijeli svoje impresije. Pa ja se nadam za jedno dve godine, tako da pustimo sada ovaj projekat prvo da se završi koji se radi na tu temu ovaj, i da i neka izađe. A ja, kažem vam, imam potpuno neki drugačiji ugao. Naravno da će se naći, mislim, kažem, što su moje braća i sestre, što je to taj jezik koji je potpuno ono kao prirodniji. Naravno, svakome ko govori Jekavić, kao što i ja govorim, nego nekome ovaj drugo. Tako da ne da će se naći, to uopšte nemam dileme. A verujem da će za dve godine da će upoznati još neke nove, ono kao generacije danas brzo rastu. Da li zaista te nove generacije danas mnogo više naučiti iz filmova koji se bave čistom istinom? Znamo da danas nove generacije možda mnogo više vremena provode uz televiziju i čak i onda kada ne bi trebalo, ali istina je da upravo ovakav sadržaj može ih naučiti sve ono što smo doživljavali i proživljavali kroz vijekove. Ja se nekako iskreno nadam, mada ni njima u današnje vreme nije lako, zato što razvoj tehnologije je doneo s jedne strane mnogo toga dobroga, s druge strane vrlo i lošega i tu neke površnosti koja postoje, ali ako ja recimo nisam znala dok se rat taj nije desio početkom 1991. mnoge stvari, onda ne možemo ni njih kriviti ako nemaju odakle da nauče. Prosto ono, danas se knjige ne čitaju, ta sva literatura do koje sam ja dolazila, verujte mi, prošla sam preko ne znam nije koliko hiljada raznih dokumenata i knjiga na temu Jasenovca. Treba da se izdaje još jednom na neki drugi način. Prosto moramo je postaviti na društvene mreže, odnosno na iPad platforme, jer drugačije oni neće čitati. Ja verujem u njih, nije im jednostavno, pogotovo što ova korona im je taj period izolacije oduzeo pravo na mladost, ono na pravo i na pogreške, na zaljubljivanje, na sve ono što mladost nosi sama po sebi, ali ajmo im dati odakle da nauče, zato prosto ono kao mi, kao negde, ajde kažemo, društveno odgovorna bića i umetnici, moramo da se trudimo da im napravimo sadržaj koji će njima biti prijemčiv, a opet koji će biti istinit kao takav. Jer mi zaista naših žrtava i našeg stradanja našeg naroda ne možemo, ne treba da se stidimo po bilo kom osnovu. Moja karijera je baš protkana na takvim stvarima i još počeo od, bavila sam se mnogo od zaboravljenih umova Srbije, mnogim projektima i na temu Prvog svetskog rata i nastavit ću, ja se tako osjećam i to je ono što ja mogu da uradim kao neki doprinos svemu ovome. Ali ono što je posebno važno istaći jeste da su i knjiga i filmovi i onaj koji je snimljen, ali i onaj koji planirate snimiti, zapravo priča o običnom čovjeku. Jeste. Tako da, jer samo to, svi mi imamo, svi smo mi posebni na svoj način, svi smo imamo probleme na svoj način i svi smo mi obični ljudi. I to je to, i ne treba nikad nikog da osuđujemo, nikad nikom da sudimo, nikad nikom da dajemo neke savete. Tako da, i ti ljudi, kakva je baš bila Dara i njena porodica, i to sam pokušala nekako u knjizi šire malo da i da objasnim, da vidimo kakvi su oni bili, živeli su tu su rasle njihove generacije, borili su se sa svakim tim danom od koga nisu znali kakav će biti, da li će padati sunce ili kiša, ali su se voleli i planirali su neke snove. Samo se oni nisu desili, kao završili su, ona je preživela, ali njena majka i njen brat nisu, završili su na Jasenovačkom stratištu. E, to su ti obični ljudi, a koliko je bilo takvih, e, to je ono što ne smemo da zaboravimo. Mali ljudi, malih snova, a opet veliki na svoj način i najveći. I za vas vidimo i knjigu. E sada pretpostavljam da mnoge zanima zapravo koliko se sama knjiga razlikuje od filma. Da li još neke detalje u knjizi možemo pročitati kojih nema u filmu? Pa ima ih, naravno. Mada jeste, što bi se reklo, knjiga koja je pisana po scenariju. Prvo, znači ja se
ograđujem, nisam romanopisac, ali želim sad da zahvalim nakon svega ovoga Majanoj Lumanje Vukotiću i Vukotić Mediji, prvo što me on nagovorio da to uradim. I onda sam ja pokušala to, kažem, potpuno u drugom formatu radim, ono kao više, ajde da kažem, od polovine svog života. Ovo mi je bilo mnogo teže, ali opet s jedne strane mi je bilo olakšano jer sam imala kao taj scenariju koja mi je bio podloška. Tako da, i ono, to baš sam to pokušala da ispričam što ličnije o njoj, ono što sam u stvari ja o njoj znala pre nego što sam je počela da je pišem kao takvu. Tako da, ono, tako da sve neke sublimacije, knjiga je mnogo šira. Ono što je mene nekako najvažnije, zato što sav prihod od te knjige ide u Udruženju preživelih logoraša. Ja sam baš bila u petak od njih i mogu da kažem da mi je to možda bio jedan od najlepših trenutaka u životu. Tako da, različita je i koliko je, kažem, knjižano, ne mogu ja da je vredno mjavim. Znači, mnogo čitam, ovo kao nekako se trudim i da ne vidim, jer bi ono kao verovatno radila na tome još mnogo duže, mnogo, mnogo, mnogo šta, ali sve što je meni bila neka podloška moja, ono kao za samopisani scenarij, je stalo u tu knjigu. Nataša, mnogo vam hvala i dalje ćete hrabru u borbu za istinom i pokazivanje upravo te istine svim generacijama. Hoću, naravno, i pozdravljam vas još jednom i hvala vam na ovom. Hvala vama mnogo. Evo, čuli ste i Natašu Drakulić koja je ispričala priču o svemu što će se dešavati u narednom periodu. Knjiga je tu, snimanje filma o Oluji takođe počinje i to smo imali priliku čuti. I ono što je jako važno jeste da se istina čuje i da istinu ne zaboravimo. Jer upravo ta priča o velikim snovima malih ljudi koji su prekinuti, kao i život tih ljudi, jesu priče koje zaista koje se ne smiju zaboraviti.